Ćao drugari, dobrodošli u moj novi klip. Danas radimo izvlačenje na giveaway-u za besplatne logoje. Pet vas će dobiti logo i ajdemo da vas izaberemo. Pa, prvi dobitnik je Dejan Vasić. Dejan Vasić, njemu ću da napravim taj logo. Da, Dejan Vasić. I evo napravit ću jedan ovaj. To je bilo nešto tamo. Moj drug što je birao. A ja ću izabrati ovo. Dejan Vasić je prvi dobitnik. Hajdemo da te ubeležimo. Dejane. Dalje. Dalje je ovaj Mara. Onda dalje Home Sidens. Ajde. Znači to je on je treći. Dalje on Duran the Airmin Gaming HR. Ne, tako. Onda dalje Mega Elvis. I zadnji, ne, već ih imamo pet. Ma, od viška ne boli glava. Šta ima vas? The Crazy Friends Gaming D. Eto, i on, nema veze, šta? Aman, pa šest, nema vas. Isto je tako kao i pet. E, ljudi, to je to, da ih obeležim, save. I izvukao sam vas. Ako želite da dobijete logo, javite mi se... dole u inboxu na Facebooku, link od mog Facebook profila bit će vam u descriptionu videa ili opisu videa. Dodajte me za prijatelja ili mi samo napišite poruku da sam vas izvukao i naziv vašeg kanala. Da znam kakav logo da vam pravim i ja ću da vam napravim i poslaću vam ga na Facebook. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Nadam se da vam se svideo i pre kraja klipa zamolio bih vas sve koji ste gledali da lajkujete GTA 5 prošli klip i koga lajkuje i on čak dobije logo. Iako ga nisam izvukao, ali neka lajkuje. Ćao!